Đelović Dragan, trener škole futbola Jedinstvo i ženskog futbolskog kluba Pobednik. U okviru ove zimske škole futbola mi smo uzeli da radimo ženski futbol. Sam tu pripojio i par klinaca iz Jedinstva, zajedno sa devojčicama, da ih bodre, da one sa njima zajedno nauče futbol, da zavole taj sport i da se bave dobro. Koliko devojčica su upisala? Pa trenutno sad par njih nije došlo, ali bilo ih je 20. Na prvo okupljanje bilo je njih 20, sad malo manje. Kaže, hvala.